ćirilicom. Nijako pokušavaš da... Ne. Ne. Stvarno, motivacija mi je kafa. Potpisujemo ćirilicom, ali radim i pišem na engleskom, živim u frankofonskom delu Belgije. Mislim da je izbor ovog mesta gde sada stojim veoma metaforički prihvatljiv, zato što sam tu negde na mostu. I zaista mislim da i mesta gde živim i ono čime se bavim prosto me određuje za nešto što je možda između zemalja, između jezika, između različitih kultura. Posao kojim se bavim, dakle razne vrste predavanja i treninga i vremena koje provodim sa ljudima, pripada tome što zovemo neka vrsta adult education. I nekako uvek sam imala velikih poteškoća da pomislim da radim samo sa studentima mlađim, da tako kažem. Uvek mi je bio veliki izazov da radim sa već oformljenim ličnostima, jer smatram da tu nema šaranja, varanja i ostalih stvari, da tu stvari idu mnogo direktnije. I ono što mi je cilj, dakle, u nekom momentu naših života, da se nekako zajednički destabilizujemo. Smatram da bilo koje vreme koje provodimo zajedno, ukoliko se ne pomerimo iz te famozne zone komfora ili nečega što mislim da uopšte ne napredujemo. Pa s tim u vezi, rekla bih da je moj jedini cilj u tim nekim vremenima koje provodim sa ljudima da ih sa puno poštovanja i ljubavi destabilizujem. Mislim da je to interkulturalista prosto možda najbliže tome što može da ti zazvoni kao da, razumem o čemu se radi i uopšte nemam pojma šta je. Posao kojim se bavim i jeste toliko neodređen i vrlo određen da mi je posao igra ili hobi i da mi je super. Dakle, ustajem sa osmehom i radim to što radim i tražim odgovore na ta pitanja. Kada sam prvi put bila pozvana da držim ta predavanja u evropskim institucijama, tu ti pominjem bitne institucije kao parlament, kao Evropska komisija, kao savet, kao komitet regija i ekonomski, kao vrhovni sud, ako tako mogu da kažem, Court of Justice. I oni su voleli da naprave, ne tako davno, 2000. godine, po prvi put treninge koji su trebali da osposobe ljude koji rade u evropskim institucijama, njih je 35.000, u smislu interkulturalne svesnosti. To se dogodilo 2000. godine. Dakle, 15 godina, ne više, evropske institucije imaju zvanične i, kako da kažem, obligatory. Obavezne, izvinite, baš sam pravi gastos, obavezne treninge za ljude koji rade, interkulturalni imidž evropske zajednice mora da se konstruiše da bi mogao da bude percipiran na adekvatan način. To možda će zazvučati veoma patetično, ali ja jesam zaista potpuno ubeđeni Evropljanin. Kada kažem Evropljanin, na to mislim da pripadaju one stvari koje su nam mnogo bitne, vrednosti do kojih držimo, samo ih možda pogrešno plasiramo. Pa s tim u vezi kritike koju možemo da čujemo da, dakle, ako bilo koja članica evropske zajednice uradi nešto dobro, pohvale idu za njihove nacionalne vlade, a ako nešto ne valja, to je, dakle, Brisel. Šta je to Brisel? Da ne postoji nešto drugo čemu bi mogli da težimo osim tog komšiluka u kojem smo. 12. sam upisala u ono vreme usmerenog obrazovanja i najviše zbog blizine škole i zbog društva, koje me prirodnim putem dovelo do Fakulteta dramskih umetnosti, koji sam završila vrlo brzo. Rekla bih da se i ne sećam prosto tog vremena, toliko je to bilo olako i lagano. I uopšte atmosfera tih 80. godina bila takva da smo bili s jedne strane ušuškani, a s druge strane podržani i mogli smo da radimo šta smo hteli. I to je ta neka igra za vreme te 4 godine studiranja koja je me prilično ojačala da krenem bilo kojim putem. Kreiranje Evropske unije jeste krenulo od ekonomskog aspekta i nisam sigurna ono što se veoma često pominje, kada bi ponovo krenuli u kreiranje, krenuli bi od kulture, ali ono što je bitno da je to nešto između u kojoj se nalazi
Evropska unija jeste to između politike i diplomatije, jeste to između tržišta i ekonomije, jeste to između vrednosti i iznenadnih stvari koji se dešavaju. Možda je mogla ova izbjeglička kriza da se predvidi, kao i raspored u Evropskom parlamentu, gde ekstremna desnica zauzima sve veći broj stolica i mislim da moja draga Evropa je prehlađena i hladno joj je i bolesna je ove godine. Ima mnogo primjera, mnogo grešaka evropskih institucija koje su apsolutno bile operisane od bilo kakvog interkulturalnog imidža. Treba samo pogledati neke od kratkih videa koje je audiovizualna audiovisual directorate koji je napravio da promoviše razne stvari. Recimo, jedan koji je potpuno poremetio sve stvari je bio vezan 2012. bio vezan za proširenje Evropske zajednice, gde je motiv bio vezan za Kill Bill, nikada viđeni klip i nikada sadržajni komentari na YouTube-u. Odlična lekcija za Evropsku zajednicu, čekajte da mi porazmislimo kome se mi tu obraćamo i na koji način. Kako postati svestan da neke stvari koje kreiramo izvan nam se vraćaju kao bumerang efekat. I postoje nacionalni instituti strani kao što su Goethe, British, Cervantes, koji kada su izvan Evropske zajednice, oni prave programe bazirane na nacionalnoj programskoj šemi, dakle promovišu nacionalne kulturne vrednosti. Međutim, veoma je mali broj, gotovo nikakav, promovisanja evropske dimenzije u njihovim radovima. E to je ono što je meni mnogo zanimljivo, jer zajedno smo u jednoj zajednici, delimo neke naše vrednosti, međutim, kada izađemo iz te zajednice, svako igra za sebe. Bojim se da ne idemo tom nekom linijom gde nećemo biti tako lepo viđeni. Sada da ne ponavljam neke imidže koji su vezani, recimo, za Ameriku. Kada završite tako 4-5 godina nekog studiranja, onda kao naučite tu neku lekciju pa biste sad nešto drugo. To je ono što me odvelo sa tako relativno tehničkih znanja koje sam posjedovala. Otišla sam na kulturnu antropologiju, to je bilo na Filozofskom fakultetu, kada se profesorka Zagorka Golubović vratila i bila je to jedna odlična grupa profesora. Do toga da u jednoj od opština Brisela, Molenbeek, gde je navodno centar ljudi koji organizuju razne terorističke projekte, možda možemo da postavimo razna druga pitanja, znaš, to može da bude šta je društvo učinilo u integraciji tih istih, zašto je došlo do toga, da li postoje neke stvari koje su glupošću ili svesnošću učinjene i zašto tako razgovaramo danas u Evropi, zašto nam neko šalje krvave poruke. Radeći sa evropskim institucijama, imala sam tu sreću da radim ne samo u Briselu i Luksemburgu, gde je najveća koncentracija evropskih institucija, već sam imala sreću da radim pa gotovo u svim zemljama evropske zajednice u takozvanim agencijama. To su razne vrste specijalizovanih institucija, manjeg obima, 100, 200, 300 ljudi, koji rade na vrlo specifičnim temama. To mogu da budu pomorski poslovi u Lisabonu, prevencija velikih bolesti u Stokholmu, doškolovavanje u Grčkoj Tesaloniki, istraživački centri u Italiji. I to je taj drugi krug gde Evropa deluje. Treći krug mog posla se odnosi na evropske delegacije. Njih ima, ja mislim, oko 130 i nešto, 136, koje se nalaze apsolutno delegacije ili reprezentacije na svim kontinentima. Imala sam sreću da radim, ne mogu da kažem u većini, ali možda malo manje. I tek kad izađete iz tog konteksta Evrope i kada radite u Burundi, u Bujumbura ili odete u Tel Aviv, da sad kažem neka mesta koja su možda trenutno više aktuelna, postane vam jasno zapravo još jednom kako smo mi divno privilegovani u ovoj Evropi sa svim našim malim bolestima i željama. E potom su došle te famozne 90. i razne vrste nikad viđenih embarga kao sportskog i kulturnog, gde nismo imali nikakve periodike i nikakve knjige, gde smo čitali direktno iz nacionalnih kulturnih centara kao što je Goethe, i postalo je prilično zagušljivo.
Ja sam tada postala i urednik kulturnih programa u Biblioteci grada Beograda sa priličnom slobodom u smišljanju, ali smo radili zaista, to nije bio management by crisis, to je bilo ja tebi, ti meni, otprilike. Dakle, zvala sam drage kolege glumce da dođu da pročitaju neki tekst za džabe. Pisci su bili presrećni da budu jedno veče u toploj rimskoj dvorani sponzori o kojima nikada nismo učili u to vreme, ni fundraising, ni marketing, to prosto nije postojalo kao koncept. Svejedno što dolazim nekoliko puta godišnje, da, ja vidim te promene i mogu čak i da se nabroje, mislim, razne stvari koje su se događale 90-ih ili 2000-ih, 2005-ih, 2010-ih, 2015-ih, mislim, naravno, počet ću od najbanalnijih, onog što prvo izutra uči. Ja sam živjela u zemlji u kojoj su supermarketi bili prazni. Dakle, bukvalno prazni. Ja sam radila za 2 nemačke marke i 15 kila šećera. To je bila moja plata. Pa sledećeg meseca sam imala 2 marke i 15 litara ulja. Moj prvi dolazak u Brisel je bio jednočasovno stajanje pred rafovima u samoposlugama koje sam doživljavala kao najsavremeniji muzej u kojem sam bila. Dakle, tu su bile razne vrste pasti za zube i razne vrste čega god. I to svaki dan. Svako jutro sam mogla da odlazim i uvek me čekalo tamo, dok ovde se dobro sećamo da ako ne poranim i ne kupim tu jednu flašu nečega, neću ga naći, čekanje za mleko, za hleb. Dakle, govorim o drastičnim, ekstremnim promenama. Dakle, kada čujem ljude, ne, sve je gore, pa ovako, onako, ne, nije gore, ne treba upadati u takve neke, mislim, neka bedačenja. Ono što nalazim u mentalitetu ljudi odavde je da postoji nešto što, neke sile koje vuku dole, vrlo često ljudi mrače. Rekla bih čak i neargumentovano. Dakle, da, da, ali tamo neko. Ne, ne, ali oni. Vidi ovo, vidi ono. Kao da se čeka sada ono magic stick ili ne znam, Deus ex machina koji se spušta i koji rešava pitanje. Ja sam više za opciju, ovde nešto nije urađeno, pa ja bih mogla da uzmem tu lopatu i da počistim ovaj sneg. U Srbiji ne postoji ništa između. Čak i ova Evropska zajednica je sve više u raznim teorijama istraživanja pomenuta kao projekat between us. U Srbiji toga nema, u Srbiji su ekstremi. U Srbiji ekstremno razmišljam, volim, ne volim, dajem, ne dajem, može, ne može, ništa nema između. Čak u Srbiji vrlo često kad postavljate pitanje, retko ćete dobiti odgovora, ne znam. Prosto to nije društveno prihvatljivo. Vi morate da znate, čak i ako ne znate. 94. peta otišla sam u Belgiju i tamo sam magistrirala na Université Catholique de Louvain. To je jedan od najstarijih univerziteta. Mislim da je 6. ako je Bolonja bila negde ranije. Veliko iznenađenje je bio odnos između profesora i studenta. Po prvi put sam videla zapravo šta znači ta neka permanentna participativnost. Dakle, razni seminari, razne debate, razni projekti su bili svakodnevni posao. Prosto nije ništa tu bilo ex katedra. Dakle, profesori ne pričaju, ja ne hvatam beleške, mi možemo da se složimo i ne složimo, čak šta više, profesori su nas u ono vreme prilično gurali da se ne slažemo i da tražimo neke druge argumente. A u stvari to je bila jedna moja mala zona, jedno moje pleme odavde u kojem kada profesor priča ja hvatam beleške, potom napravim reprodukciju svega toga i to je ta ocena. Tamo u belgijskom sistemu se ocenjuje drugojačije, tamo su procenti i ti nikada ne možeš da imaš 100% nečega. Poruka jednog takvog obrazovanja je dakle da nikada nisi dovoljno dobar i da stalno moraš da se trudiš. Procter & Gamble, GlaxoSmithKline, Pfizer, Levis, Danone. Poslednji neki projekat koji sam radila bio je vezan za merdžovanje između dve velike banke, francuske i belgijske, BNP Paribas and Fortis belgijska. Te vrste cross-cultural treninga su zapravo i krenule od korporativnog sveta. Da li zato što su imali novca u svim tim svojim šetnjama po ovoj našoj maloj planeti, ono što sam tamo radila može da se poredi gotovo sa istim stvarima koje sam radila i u nevladinom i u javnom sektoru. Dakle,
Potpuno mi je svejedno da li ispred mene sedi visoki funkcioner Evropske zajednice, a bilo ih je, ili sam radila sa velikim direktorima pomenutih kompanija, ispred mene sede pre svega ljudi. U mnogim kompanijama, kada ljudi prihvataju svoje zaposlene, ne samo šta su radili ili koje su škole završili, već treći poseban deo je vezan za nešto što oni zovu interkulturalni pasoš. Ne samo šta sam završio, nego gde i kako, gde sam živeo, gde sam boravio i sva ta iskustva koje su izvan moje male nacionalne granice i različitih poslova koje sam radio može samo da mi bude plus. Ja predajem na fakultetima i angažovana sam i u privatnom i u javnom servisu, da tako kažem. Nikada me niko nije pitao da mu pokaže moju diplomu. Neverovatno, zar ne? Znači, intervjui su ono što mislim je bitno, dakle, da popričamo, da vidimo šta si radio, s kim si radio, koliko znaš i da se pokažeš. Mislim, evaluirana sam stalno, od studenata, od polaznika, stalno. Možda bih imala pravo da budem loša jedan put, dva put, ali već treći put, ćao, doviđenja. Gotovo da bilo koja tema kojom se bavim u tim nekim edukativnim programima se tiču interkulturalnosti, ali ne samo interkulturalnosti u nacionalnom smislu, već i u organizacionom i u profesionalnom. To su ta neka tri aspekta koje mene zanimaju. Dakle, mesto odakle dolazim me određuje do neke mere. Određuje me do te mere do koje ja dajem smisao. Drugi deo koji me zanima u tom nekom poslu kojim se bavim jeste organizacione različitosti. Verovatno da način rada jedne nevladine organizacije nema veze sa načinom rada javnih institucija, a verovatno još dalje sa nekim korporativnim svetom. Verovatno da ima mnogo zajedničkih stvari za te tri linije koje rade i žive u Srbiji, u poređenju sa nekim koji rade, žive u istom nekom svetu, u Francuskoj, u Portugaliji ili Grčkoj. I treći sektor u tom limitation shaker ili thinker breaker pripada profesionalnoj kulturi. Dakle, ja sam sigurno mnogo bliža svojoj koleginici ili kolegi koji se bavi interkulturalnim treninzima, nego što sam bliska sa mojom komšinicom koja je frizerka. Sa svim poštovanjem za različite vrste poslova, pa s tim u vezi smatram da bilo kakva vrsta interkulturalnog pogleda na svet uvek prolazi kroz kompleksnost nacionalnih, organizacionih i profesionalnih naučara. Ja jesam freelance i potpuno sam svesna tog izbora. Ja jesam nezavisna i ja sam vrlo zavisna. Ja moram da radim na sebi stalno. Moj muž je Belgijanac, imamo blizance. Dečaka i devojčicu. Bili su u osnovnoj školi, u belgijskom sistemu, u junu mesecu svi klinci polažu neke vrste završnih ispita. I pošto imam blizance u dva različita odeljenja, moja ćerka je polagala matematiku u ponedeljak, a moj sin je polagao francuski u ponedeljak, što znači da će ona utorak francuski, a on će matematiku u utorak. Devojčica kao po fenomenalnim gender balance stereotipima je dobar đak, sin je malo manje dobar đak. Znači, večera ide. Ja pitam ćerku i kažem šta si danas imala. Imala sam matematiku, super, šta si ti imao? Ja sam imao francuski, super. I ja onako se okrećem i pitam moju devojčicu 10 godina. O, super, da li se sjećaš zadataka, da li ih možda još uvijek imaš u glavi da daš te odgovore sinu, bratu? Na što me moja devojčica pogledala začuđujućim, začudnim pogledom, čarobno začudnim pogledom, kao mama. Kao kako možeš to da me pitaš, da ja njemu dam zadatke iz matematike. Dete moje koje mene pita da ne pomogne svom bratu. Na što, naravno, moj sin, ekstra, kao mama, super, znaš, mislim, ekstra je ideja. Na što je moj muž, sedeći ispred mene, bio potpuno šokiran. Znači, živeti sa nekim 10 godina, živeti u onom kontekstu, razmišljati o svetu u kojem si, to je bilo jedno etičko veče, jedna debata. Tako da, kad govorim o tom poverenju i tom nečemu, čak te vrednosti ni u familiji ne kreću. Dakle, rad, i ja radim i to je to. Ja nikada nisam ni bila zaposlena. Ja sam od onih unemployed
not employable person. Jednostavno, niti žudim tome, niti mislim da moram da imam neku takvu vrstu sigurnosti. Sama sam svoja i dugo godina i dan danas mislim da uopšte nemam onu vizit kartu, znaš. Niti je guram ljudima u džepove, zato što sve to nekako ide od, mislim, od usta do usta ili od onoga kako uradiš. Ne znam ni šta bih napisala, znaš. I uvek sam odabirala da se potpisujem na kraju novina ili na salveti i uvek sam mislila da ljudi koji bi želeli ponovo da se sretnu s bilo kojim povodom, da će uvek naći taj papir. Da, prodavanje magle, da, ja to potpuno prihvatam. Ali znaš šta volim? Volim da, potpuno sam svesna da mogu da napišem ono što drugi žele da pročitaju, ali je to moj catch. Jedan sam od retkih ljudi, da uzmem recimo evropske institucije, koji je često pozivan da drži neke vrste predavanja ili treninga i odbijam da im kažem do detalja šta će biti. Tako da im samo kažem, mislim, nemam nikakav problem da mi dovedete ljude u salu i nemam nikakav problem da ću ih izgubiti. Ja znam da ćemo negde stići zajedno, ali mi je mnogo bitno da imamo neko poverenje zajedničko, da možemo da pričamo o nekim stvarima o kojima se obično ne priča i koji pripadaju tom nekom boksu being politically correct. To je nešto na što sam ja prilično alergična, naročito u evropskim okvirima, gde postoji 28 članica Evropske zajednice koje sarađuju, kreiraju našu stvarnost. Često čujem vezano za Srbiju, samo da uđemo tamo negde, samo da smo. Pa to je ono kao u školi, znaš, igrali bi se malo klikera sa nekim ili menjali sličice, ali ne znam, mislim, treba, znaš, kako da sad se družimo. Nije Srbija ništa posebno u odnosu na druge zemlje. Te male sitne, ponavljam, bolesti, probleme, zemalje u tranziciji, to može da se poredi. Ako postoji neka vrsta sumnje u to kuda se ide od 2000. pa do danas, i druge zemlje koje su ušle 2004. u Evropsku zajednicu, u tom najširem proširenju od 10 zemalja, a potom i sa još dve, Bugarska i Rumunija, takođe je postojala velika sumnja. Takođe su mislili da će izgubiti svoj identitet, ali da će dobiti velike pare. Te kockice su se složile i mnoge zemlje su shvatile da je prosto to neko zajedništvo u dobru i u zlu, koje možda nije uvek potvrđeno kao tako, je bio deo svačije priče. Ja uopšte ne mislim da Srbija treba da se požuruje. Mislim da je taj dan, kada god se bude dogodio, da će to biti potpuno onako, ja bih rekla, simbolički bitan, a pritom apsolutno nebitan. Sav taj put do tog momenta je mnogo bitniji. Dakle, kako ćemo da odreagujemo kada padne prvi sneg? Da li ćemo odmah da ga čistimo? Da li ćemo da radimo zaista kako treba da radimo? Da li ću zaista da pišem moj doktorat ja lično ili... Mislim, sve ove afere koje se pominju, to je to. Bitno je da se te vrednosti svakodnevnog života i organizovanog društva gde ću da verujem u ono što radim i da će to biti na neki način prepoznato je mnogo bitnije nego biti članica jednog kluba. Hofstede je napravio 1991. godine jedno istraživanje u kojem je postavio pitanje jedne od kompetencije empatije. Recimo, sediš u kolima, voziš se, ima ograničenje brzine 60, tvoj prijatelj vozi 70, udari pešaka, šta ćeš učiniti? Slagati za prijatelja da nije vozio? Ne, neću. I to pitanje kada postavim na različitim vežbama, sada sam potpuno skratila, ja mogu da ti kažem ko iz Evrope će odgovoriti da, a ko ne. Sa svim mojim poštovanjem da kulturne različitosti u jednom momentu ne postoje. Dakle, naravno da će jug Evrope reći da svakako, naravno, mislim, tamo posle da ne kažem za prijatelja, imaće konsekvence zato što je udar, drugi će kazati nema. I sada promeni ime prijatelj u partner, oni što su rekli neće da porazmisle. Promeni partner u dete, svi oni što su rekli nema šanse da ću da lažem, potencijalno mogu da slažem. Istraživanje urađeno po republikama bivše Jugoslavije u 138 zemalja u Evropi celoj, ko je na prvom mestu? Na pitanje da li bi slagao za prijatelja. Srbija je na prvom mestu. Poslednja zemlja koja bi slagala, 73%, su rekli ne, nikada ne bi slagali za prijatelja, bila Finska. Nebitno je, uopšte,
mislim, ko se nalazi između, 20-ak i više zemalja između, jer većina je bila upravo na ovoj klackalici između da, ne, možda, ali je bitno da se samo konstatuje da postoje zemlje. Srbija je bila sa 27%, ma 20 i manje posto je bilo, ne bi nikada slagali, dakle 70% ljudi bi slagalo, i bitno je da se konstatuje da postoje, dakle, zemlje u Evropi koje imaju veliku različitost u osnovnim fundamentalnim vrednostima. E, to su te suptilne male različitosti koje mogu da nas spoje ili odvoje ako ih nismo uvek svesni kako ih nosimo i kada ih primenjujemo. Jer sam potpuno u tome što radim i to je nešto što mi je mnogo bitno. Bitno mi je zato što me gura da posmatram svet u kojem sam, da tražim te neke odgovore i da ih delim sa nekim ljudima. Laste, prolaste, na Moravu dolaste, naša Morava.